pasta. Dobro, Jordane, hoće da daš te salate. A gospodine može sam da uzme. Moje je do šubera, hoću tu da staviš. Alo, kelner! Jeste li na kursu naučili da pravite neke druge salate? A ti hoćeš opet svađu, jel? Ujak, vi meri! Franke, bilo, koliko puta rekao da me ne pipaš? I kakva si? Pa ti si ovdje jedino žensko. Neću da pipam Jordana. Ja patim, Mark. A ti mi sad govoriš vi. Da vi šta sam ti kupio. Pusti, ne vidim ovako. Otvori pa ćeš da vidiš. Šta ti misliš o meni? Najlepše mislim. Oprostite, da vas pitam nešto u poverenju. Je li ono Branko Stošić, pevač? Tačno. Šta ćeš ti ovdje? Pa, obećala sam ti kad dođe direktor. Ajde, poljubi me. Znate šta, direktore? Ja se danima zabavljam s ovim vašim šefom. Mnogo je smešno. Možda je malo i smušen, ali nije loš. A kako se ovdje dobro jede, vidjet ćete. Evo, prezalogajte malo. Prezalogajte malo dok krčka. Dan je surovi čovjek sa istinom u oku, u oku koje nikad ne spava, noć je kao žena.